Upravo je stiglo pismo velikog šefa na adresu Bele kuće. Nikola Jovanović, predsednik, pročitao je o čemu je reč. Draga elito, podsećamo vas da je specijalan zadatak u toku i da arheolozi moraju imati lice namazano blatom. Nikola Jovanović i Miljana Kulić će dobiti zadatak da odglume Sašu Popovića i Lepu Brenu, a odmah nakon čitanja pisma će morat da obuku kostim kako bi uvežbali koreografiju za pesmu Janoš, glasilo je pismo.